ja sam posjetila naše drage kolege iz teatra Odeon. Oni su odlučili da jedno divno sunčano popodne ili ti prepodne provedu na Adi Ciganliji i da održe jedan čas u prirodi. A kako je sve to izgledalo, gledamo upravo sada. Poštovani gledaoci, kao što vidite, ja se trenutno nalazim na Adi Ciganliji i to jednim posebnim povodom. U toku je i za mene čas joge. Naši glumci i plesači odlučili su malo da izađu iz studija i dođu ovako u prirodu da iskoriste ovaj sunčani dan na najbolji mogući način. Mi ćemo sada i porazgovarati sa njima da vidimo kako teku pripreme i kada konačno možemo da očekujemo Lucifera u našem Odeonu. Dobar dan, Kaća, Snežo, divan dan. Vi ste iskoristili na najbolji mogući način. Pa jesmo, da. Nekako smo odlučili da današnji probu održimo napolju, da nekako, ne znam, da zausrećemo druge kolege i sebe. I da se napunimo energijom za još bolje dane radne i uspešne. Ja sam imala prilike da prisustvujem ovom času. Meni delo je jako zanimljivo, ali moram da kažem i teško. Pa Katarina je rekla da danas neće biti trening za toliko za telo, nego više za dušu, ali bilo je, boga mi, teško i za dušu. Ali, ali to je sve povezano, znači tako da, mora da bude. Jeste, ali smo zahvalni na Katarini što nam zadaje tako zadatke i nešto što treba da osvojimo, da idemo preko svojih mogućnosti, jer samo tako možemo ići napred. Ja. I ne samo to, nego da se uvijek vratimo našem telu, zato i radimo ove stvari i zato se kao častimo ovim vežbama, da prosto smo tu i onda možemo sve da radimo i gradimo o budućnosti. Prilike da vidim da stvarno se divno svi slažete kao kolektiv i da vlada neka pozitivna energija. Da li vi ovako volite i privatno da se okupite? Pa toliko smo na probama, zaista da nemamo vremena kad za privatno, ali nadam se da kada budemo izašli sa ovim našim prvim projektom koji nam je stvarno jako, jako bitan, jer je to prvi projekt u našem pozorištu, da ćemo naravno biti nerazdvojni i nadalje. Kako teku pripreme? Šta je bilo možda najteže do sada? Pripreme su i dalje u toku i prosto mislim da je najteže da se okupe sve komponente, u smislu kao i koreografija i gluma i bend i to, tako da mislim da smo sad u toj fazi sklapanja svega i to je ono što je prosto najteže i zahteva vrijeme. Ja sam dugo i ranije radila u mjuziklima, tako da je mjuzikl jedan od najtežih žanrova uopšte u pozorištu i to niko ne shvati dok ne dođe, pa da proba. Tako da mene nekako ceo život to prati i zahvalna sam što nekako, iako ja nekako posustanem u svemu, nešto me uvek navede i vrati me onome što ja jesam, a to je mjuzikl. Znači, mjuzikl je definitivno nešto u čemu se ti najbolje osjećaš. Najbolje. To radim ceo svoj život, svoje 6. godine sam u tome. Prilike tako me nekako život i put vodio, a i nekako, ne znam, kad god sam imala neke poteškoće u životu, da li ono probleme kakve god, mene uvek posao nekako pokretao i rešavao, mogu reći, moje probleme. Dešavalo se da dođem sa temperaturom 38 na predstavu i odigram predstavu, posle predstave nemam temperaturu, tako da je stvarno ovaj naš posao je zaista lekovit.
Kaća, ja sam saznala da si ti jako mlada, ali su mi rekli da si toliko profesionalna i da možda imaš kao da radiš ne znam nija koliko godina. Gde ti crpiš svoju tu snagu i šta je tebi inspiracija u cijelom ovom procesu? Prvo, hvala kolegama na komplimentu, a drugo, pa ne znam, crpim snagu iz porodice, iz mojih cimera, momka, mojih prijatelja ovde i kolega. I ne znam, prosto to je moj životni poziv, da pravim koreografije i da uživam sa ljudima, tako da nekako mi ovaj posao daje vetar u leđa. Za mene zaista Kać je jedno stvarno otkriće, onako, ja sam stvarno sa dosta ljudi radila, koreografa, zaista onako mi je, ne samo što je profi u smislu znanja svog iskustva, već i u radu sa ljudima, što je jako bitno. Svi se osjećamo nekako u njenim rukama posebno i dobrodošlo, tako da to je takođe vrlo bitno za jednu ovakvu saradnju. Hvala puno. I moram da pitamo, vi ćete dame odlučiti da li ćete nam otkriti, kada možemo da očekujemo Lucifera? To će ostati taka, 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 surprise! Mi smo sada radili jogu, a evo gospodin koji se naradio jog je samo tako. Gospodine Panda, kako je vama bilo? Veličanstveno. Ajde sad priznaj, zašto lažiš? Veličanstveno. Zašto nisi hteo da sarađuješ? Ja sam vodio session. Nemamo zabeleženo. Ali ipak imamo zabeleženo da je sedeo sve vreme ovde. Kucite Panda Candy Yoga. Nema njemu pomoći. Ćao.